Zdravo i dobrodošli u moj novi video koji će biti video opuštanja poput onog koji sam snimila i čitala svoje stihove. Da sada neću čitati svoje stihove, već Ivo Andrića, njegovu priču. Naravno, skuvala sam i kafu. Sad ćemo da počnemo. Cilj je da video bude opuštajući. U pitanju su sabrana dela Ive Andrića i priča Žena od slonove kosti. Ovo mi je pričao prijatelj. Kupio sam je u Kineze, koji je bio bezobrazno ponizan i kliktao kao ptica. Sećam se dobro, mrak je padao. Računao sam upravo da je danas nastao 7. mjesec od kako živim u tom zagušljivom gradu. Sam i nezadovoljan, hitao sam kući da što pre odem sa ulice na koje se u jesenjoj magli stalno vraćao misao da će od svih ovih ljudi jednom biti kosturi. Bezbrojan svet talasa i šumi i usporio mi hod. Tako sam išao svako večer nezadovoljan, kao mladi ljudi koji idu rano kući. Ali to večer kao da sam bio veseliji, kao da sam manje osamljen. U desnom džepu nosio sam ženu od slonove kosti. Kad sam došao kući, vatra se ugasila. Soba zaudara ugljenom. Uzalud sam zvonio i dozivao poslugu. Jedno večer, kad sve vređa i ništa nije na svom mestu. Pomoranđe su bez soka. Devojka je zaboravila da nalije vode. Kada se setih žene u džepu. Izvadih i postavih pod lampu na sto. Senke se lepo rasporediše. Bleštale su i ramena i jagodice. Zgledalo kao da se smeši. Ona je bila rezana vešto, kao svi oni bogovi, zmajevi i majmuni što ih prodaju Kinezi. Kao da me prođe čamotinja i rđavo raspoloženje. Čitajući u postelji, ja sam s časa na čas gledao u nju, preko stoji malena, a svetla i skladna stvar u krugu svetlosti ispod lampe. Čitao sam dugo, dok mi knjiga ne oteža i redovi se ni zlomiši i pomešaš. Učinilo mi se da sam čuo kako je knjiga pala. Pomislim da bi trebao ugasiti svetlost, ali sam bio odveć umoran i sve mi se učini teško i daleko. Uostalom, tada se desi nešto što je sasvim svratilo moju pažnju. Iz sive senke svetlosti rasla je mala žena u slonove kosti i primicala se sve veće i bliža, dok konačno ne sede na moj krevet, kraj mene, smeškajući se i bez pozdrava, kao da je do malo pred tu bila, pa samo na čas otišla i sad se opet vraća. Nisam se ni začudio koliko bi trebalo, samo se ispravih malko na jastucima. A žena je, jednako se smeškajući, govorila. Znala sam, mora tako da bude. Ups. Sve je suđeno. A i šta bi bilo od vas bez mene? Ja stadla da se zbunjam. Bože moj, govorila je žena. Koliko smo bili rastavljeni. I nikad reči, a srce puno. Ali za dugog čekanja ja sam uvek verovala i znala da ćemo se sastati. I da ste stvoreni vi za mene, a ja za vas. Ali, ne govorite ništa. Bili ste tvrda srca. Kako ste mogli tako dugo uklevati? Ali sada je sve dobro.
Od sada sve naše zajedničko, život i rad i smrt, sad pa do veka. Ali žena je padala sve više u vatru. Da, osjećamo zajedno živeti, stvarati i patiti. U zabuni neprilici koja je otpočela na prelazi u oči, ja gotovo viknuh ono na što sam najmanje mislio. Ali vi ste od kosti. Šta? Šta sam ja? I žena se zašilji i nakostreši. I da je sva ličila na besnu scenu i skandal. Od čega sam ja, a? Od sonove kosti ovaj od vrisnu ranjena. Ja se još više podiguh. Tako da sam na pola sedeo. Posle prvog vriska još je samo jecala. Kako vas je svet iskvario? Kako ste otupeli? Vi ne možete da shvatite ljubav i dobrotu. Vi ne možete usrećiti nikog. Ja sam klimao glavu u znak da je uistinu tako. Ne bi li me ta nenadana napast ostavila. Ali ona nije ni gledala u mene, nego je uzbuđeno nastavljala. Ali upravo zato vas ne mogu ostaviti. Ja se moram žrtvovati i ostati kraj vas. Jer vi ste tako rđavi, vi ste bolesni. Ali ja ću vas negovati kao mati, kao sestra, večno. Sad sam lepo uvidio da tu nema ni spasa ni pomoći. I obuze me takav užas, kakav sam do tada poznavao samo strašnim i retkim snovima. Jer ja sam znao kako smo nemogući, odnosno kako smo nemoćni prema ljudskoj gluposti i sebičnosti. Kada one uzmu na sed dirljiv i uzvišen oblik. Ipak se ispravih i lučih da gonim tu bedu od sebe svim silama. Ali ona je govorila tako brzo i tako mnogo da nisam više ni razbirao. Samo kad god bih čuo da ona ponavlja reč večnost ili ostati večno, predamnom bi se stvorio siv ponor i ja bih se svaki put pretrnuo od užasa i ponovo za nebo. Čak sam pomišljao da je gonim napolje, ali su mi ruke i noge bile kao uzete. Jedva nekako dođu do reči. Govorio sam kao čovek koji se bori za svoj život. Rekao sam joj sve isprekidano, da je od kosti lutka, da sam je kupio za svoj pošteno zarađeni novac. Ona mi je sad sedala za vrat. Narugao sam je da je smešna belosvetska kineskinja. Konačno sam vikao što me grlo nosilo. Po moju ste kuću banuli iz bela sveta i raspakovali svoje osjećanja. Na meni ste našli dobra dela da činite sa mnom, da delite tu vašu glupavu večnost, da mi pomažete u poslu koju onako sam jedva i svršavam. Odmah se gubite napolje. Ne sećam se više šta se mi sve kazao u tom strahu i sa posljednjom misli ne bih li je kako uvredio, ne bi li tako otišla. Ali ona se samo njihala sa žaljevom glavom i nije se micala. Nastojao sam da je otpužem s postelje, ali na jednom primetih kako žena kraj mene počne da se širi. Sve sam više se primicao u zidu, a kad me pritiše, ja počeh da bežim. Ali žena se sve više širila, dok ne izgubi svaki oblik kao siv mlak dim ne ispuni sobu. Bežao sam po kući, ali dim je konačno ispunio i kuću i sve ulice. I kada sam se izbezumljen od straha i zadihan od trčanja pribio uz neki stari zid na kraju grada, video sam kako se strahovitom brzinom kao more i lava širi dim prema meni. Pritisnuti nemoćan ja podigu glavu pod nebo, ali nebo je bilo zastrto. Nadamnom, kao i oko mene, bili su samo gusti oblaci teškog i zagušljivog dima, večnost. Videći da nit mogu da se borim, ni da bežim, zavikah i sve glasa posljednjim očajnim snagama. I gle, kao nekim čudom, magla oko mene počeo da se razređuje i ustupa. Ja, kao kroz redak dim ugledah krug zelenkaste svetlosti i probudih se.
Protrh oči još u strahu i nedoumici. Srce mi je bilo pod samim grlom. Vazduh mi se činio težak i zagušljiv. Bio sam sav uz moju. Digoh se ispod lampe koju sam zaboravio da ugasim. Stajala je mala žena od slonove kosti. Na njoj su lepa ležala senke i osvetljene plohe se smešila. Jeza me podlazila i ruke su mi još drhtale kad je uzem. Otvorih prozor, činilo mi se da se neću rešiti more dok ne čujem kako će zvrčno prsnuti u parčad na granitnoj kaldrmi. Bila je kasna gradska noć, bez zvezde i oblika, sačinjena od same vlažne tame i tišine koje zastrašuje. Zamahnuh i bacih ženu svom snagom na ulicu i zastadoh, osluškujući kako će da padne i prsne. Čekao sam, ali sam čuo samo kako mi moklo bije srce, svoj kratak čest i odmeren dah, ali nisam čuo kako pada na kamen i da se lomi žena od slonove kosti. Trnci me prođeš opet. Čekam, ali žena ne pada. Kosa mi je na glavi kao led i boli. Pogledah na mirnu lampu pa na mračnu ulicu. Kud je odletala? Da li to aveti nevidljivu igru vode? To samo načas pomislih, jer mi se odmah vrati jasna, stara svest. Da aveti nema, da je sve što nam se dešava jedina velika stvarnost. Sav protrnuo, zatvorih prozor i sedoh pored lampe i sagnuo glavu pod mišlju da ću je izvešno još negde sresti. Veruj mi, i sad strepim od đavoljog posla te noći. Eto, to je bila priča. Žena od slonove kosti.